Mnogo se priča o tome kako da budemo srećni, kako da dostignemo taj najviši stepen radosti, kako da pomognemo sebi i kako negde da shvatimo da budućnost ostavlja tragove. Koje su to svesne i nesvesne kočnice koje sami sebi pravimo? O tome će se pričati na seminaru u hotelu Park, sada za vikend, koji drži naša svetska, mogu da kažem slobodno, svetska naučnica, svetski priznata, Vanja Bokun Popović. Dobro mi došla. Bolje vas našla. Ti pravo iz Pariza, sa jednog seminara na drugi seminar, šta se to dešava konkretno sada za vikend? Vrlo uzbudljivo vreme. Ja stalno ponavljam to vrlo uzbudljivo vreme u kojem živimo. Bila sam u Parizu, izlagali smo tamo, bilo nas je neki 500 doktoranata. Ja sam kandidat za doktorat iz psihologije u Americi. I svako je izlagao svoju disertaciju. Bilo je vrlo interesantno da se vidi da su u nauku ušli na mala vrata, ali su ušli neke stvari i metode o kojima se govori kao tamo nekim alternativnim stvarima. Dolazi novo vreme i te stvari stupaju na snagu. Tako da, evo, iz Pariza stižem ovde, donosim dosta novosti vezano za ostvarivanje ciljeva, vezano za manifestaciju i svakako neke nove naučne detalje koje nam uvek pomažu. Kada kažemo naučni metod, postoji nešto kako da otklonimo svesne i nesvesne blokade koje sami sebi pravimo. Pa možeš malo više da nam kažeš o tome, kad kažem mnogo sam uzbuđen, kako da se smiriš, kako da dišeš? Prosta stvar je disanje, ali čini se da zaboravimo da dišemo kad smo uzbuđeni. Šta se dešava u našem telu u tom trenutku? Naše telo ima sposobnost da se samo reguliše i to svi dobro znamo. Recimo, kada se uzbudimo, mi krenemo dosta, kao što si sama rekla, uzbuđeno i da dišemo. Kratko, onako, da seckamo dah, samim tim pojačavamo lučenje raznoraznih hormona i pojačavamo te neke jake euforične, da kažemo, ili ako smo ljuti, neke ostale emocije koje onda ostaju sa nama duže vreme. Svaka emocija u telu hemijski traje 90 sekundi. Znači, hemijski, koliko god da smo ljuti, to traje 90 sekundi. Znači, to je minut i po. To je minut i po. Telo je tako funkcionisano da izmetabolizuje sve što je izlučeno u roku od tih 90 sekundi. Da sagori. Da sagori, tako je. Međutim, mi jako volimo da intelektualizujemo, mi volimo da pričamo o tome, da pravimo dramu oko toga. Cilj je kako da sklonimo tu dramu. Znači, kako samo da maknemo dramu, pustimo telo da odradi svoje 90 sekundi, a mi nastavimo dalje. Ma šta da se strašno desilo? Ali kada smo u dobu gde je stres nešto što je dominantna pojava, na koji način sad nekome ti da objasniš da to što je se ono ugreo kao ringla, on smatra da to koliko se ugrela ringla, toliko treba i da se ringla otpusti. Da. Kako to nekako da ljudi iznivelišu? Evo, kažeš, nauka je prihvatila nove metode lečenja i sada više stres nije nešto što je imaginarno, nego nešto što se leči na više nivoa. Kako posmatra tvoj naučni metod taj moment koliko smo se zagrijali da nam toliko treba da se opustimo? Da li to zapravo tako funkcioniše? Pa može da funkcioniše ako mi to naravno to dozvolimo. Ali ako grejemo i dalje. Ako i dalje grejemo, podgrejemo, pričamo, razmenjujemo poruke i tome slično. Ali mi takođe možemo onako neke komande da izdamo svom mozgu i svom telu i našem finom dimu. Znači, sve je opet do nas, to je ono što sve je opet do nas, tako je. I ono što stvarno ja sa klijentima volim da radim jeste da osposobim da sami regulišu sopstvene emocije. Kako to na jedan brz način, samo da se, kako mi kažemo, transmutuje ta jedna pojačana emocija koja je u nama. Da ne treba duže od 90 sekundi. Pisala si dosta o tome da je ime frekvencije. Učestvovala si na roditeljstvu novog doba, bila si na Profemina konferenciji i kao što rekao bezbroj drugih svetskih konferencija, sad si nam iz Pariza došla, ali kako je to ime frekvencija? Danas imamo imena koje su jako neobično. To više nisu, ne znam, Rodoljub i Dragoljub, nego su sad to Zoa, Teja, Matea i tako to. Pa, šta mi zapravo dajemo našoj deci kada im dajemo imena? Pa vrlo interesantno, evo, interesantna je ta reč karma koja se pojavljuje. Uvijek ljudi misle da ima neko religiozno obeležje. U stvari, karma samo nama govori, to je jedan fini točak uzroka i posljedice. Ali mi volimo da govorimo o tom nekom karmičkom nasljeđu. Zamislite sam sada u jednoj familiji, i moja je jedna od tih, gde se recimo jedno ime prosleđuje na svaku narednu generaciju. Sad recimo jedna curica koja nosi ime po baki, divno, sjajno, ali da li vi iskreno možete da gledate tu curicu, a da ne mislite na baku, da ne razmišljate o baki? Znači, mi sa svojim imenom, koje god ime mi nosili, mi nosimo mnogo više od toga, nosimo jednu priču kako smo dobili to ime, nosimo nekakve očekivanja od roditelja, nekakve emocije od ljudi koji su nam ta imena dali, što može da bude sjajno, a sa druge strane može da bude i ne tako sjajno. Tako da ime je takođe jedna od stvari kojima ćemo se baviti sada u subotu i da vidimo kakav mi to uopšte imamo odnos prema imenu. Šta te pitaju najčešće klijenti i ljudi na seminarima? Jer znam da to se pretvori onako u jednu veliku, kako da kažem,
međunarodnu zabavu, mogu tako da kažem, zato što kada se završe taj oficijalni deo, ljudi prilaze da se fotografišu, da im daš autogram, potpišeš knjigu, milion nekih pitanja, šta je ono što je tebi najinteresantnije, jer kažu, ne može ni nauka, ni zakon da predvide sve okolnosti i sva pitanja, uvijek postoji to nešto što može da nas iznenadi. Jako je veliko interesovanje ljudi koji nikada nisu radili na sebi da nešto urade na sebi. I ono što je meni interesantno je što uvek dođu da me malo popljuju, a te gluposti, te veštičarije što ljudima pričate, kakva vam je to kvazi nauka ovako onako, onda kažu, evo vidiš, ta i ta moja, recimo, ćerka je išla kod svog psihologa i ona to nešto isto slično radi. Znači, počinje da se budi radoznalost čak i kod najvećih skeptika, što je sjajno. Nam fino daje jedno fino trenje i za dijalog i za raspravu, tako da mislim da stvarno sam ovako, što bi se reklo, pozitivna po pitanju stvari koje dolaze. Sad ćemo stavimo tri tačke, poslušamo lepu Brenu pesmu Jugoslovenka, pošto si neko koja živa na svim kontinentima, tako da ćemo malo da se zabavimo uz muziku pa nastavljamo razgovor.
Nastavljamo priču sa Vanjom Bokom Popović i ono što je meni interesantno jeste da se u poslednje vreme kada se priča o seminarima pojavljuju reči kao što su festival, kao što je seminar i kao što je intenziv. E sad, pošto mene svašta nešto zanima, a moram da znam ko zna, šta je intenziv, šta je seminar, ali to isto ili nije? Nije isto. Razlika je u tome kako se prilazi pristupu, dakle koji je pristup informacijama sa strane gledališta. Intensiv je jedan model koji je postao jako popularan u Americi, naravno Amerikanci su ga razvili, a to znači da ljudi koji žele da unaprede sebe na neki način sa određenim mentorom dođu i jedan ceo vikend rade. Znači, to je nešto intenziv za zove, zato što je intenzivno. Intenzivno, da, znači, nema nigde da ideš dok ne naučiš, nema da ideš kući, znači, to je to. I ono što je odlika intenziva je da se stvarno daje rezultati. I to je da se sagleda život sa svih strana i što se kaže onako da se grune domaćinski. Tako da mi spremamo jedan vrlo interesantan intenziv ovaj vikend. Subota i nedelja, Hotel Park. Tema je manifestacija, odnosno šta prethodi manifestaciji. Kako to mi možemo da zamislimo nešto i da nam se to desi? Kako mi to manifestujemo? Kako, malo čas mi je bila gošća, pa sam ne znam koliko si pratila, ona rekla ja sam se upiljila u nešto i toliko sam mislila o tome i sam mi se ružno dešavalo. Kažem, pa sve što hraniš, to raste. Mislim, realno, ja ovako kao laik mogu to ti objasnim tako, rekao. Evo da pitam ko zna. Kako to funkcioniše? Kako mi možemo da, sad ja rešim da izvadim vozačku dozvolu i znam da ima 500 ljudi pre mene i ja ulazim nonšalantno kao da ću da završim odmah. I završim odmah. I dalje ne znam kako. Zato što si ninja. Moguće da sam ninja, ali nekako se podese okolnosti da baš u tom trenutku ja budem tu. Šta sam ja uradila zapravo? To se zove biti na pravo mesto u pravo vreme. A obično ljudi koji tako nekako sa lakoćom idu kroz život, oni imaju tendenciju da budu na pravo mesto u pravom vremenu. Ono što većina ljudi pokušava je da dođe do te pozicije. Kako se dolazi? Dolazi se, kao što smo već rekli, radom na sebi. A suštinski je da se iznutra razvije jedan osjećaj vere. I da mi sa lakoćom idemo kroz život da i kad se desi nešto... Kad kažemo vere, to ne znači religiozne vere, nego vere u verovanja u svoje sposobnosti, da, sebe, svoje mogućnosti. Znači, jedno fino uverenje, recimo, da kad dođemo recimo u Ljermontovu da završimo neki papir, da će to sasvim lagano da ide, koliko gotovo, recimo, neki put nestvarno može da zvuči. Ovo je zaista zvučalo nestvarno i ja pozdravljam ovom prilikom, znači, ljude koje sam srela u pravom mestu, znači, u pravom trenutku. Prosto neverica. Bajka i neverica je zavladala u mom životu od tog trenutka. Ono što mi je zanimljivo jeste da danas postoji puno tih nekih coaching varijanti. Puno tih, kad kažemo coaching, to je, kažemo rad na sebi, već je to malo postalo toliko puta upotrebljeno da više ne znači ništa. Ali šta znači kad mi stvarno radimo na sebi? Da to znači da smo nacrtali obrve pa smo radili na sebi ili smo pročitali neke knjige i kako možemo ljudima da, koji dolaze na tvoje seminare, ja znam da tebi puno, mogu da kažem slobodno, fanova iz čitavog sveta piše, uradio sam, ne znam, privatan biznis sam pokrenula zahvaljujući tome što sam bio na seminaru u Parizu, zahvaljujući tome što sam te slušao u Nemačkoj ili negde već, nije bitno. I koliko ti taj feedback znači? Znači jako puno. Zato što su to živi ljudi. To nije ni teorija, ni praksa, nego živ čovek i njegov primar, njegov život i njegov mikrosistem. Da, zato što je nekako, većina ljudi koji se bave ovim poslom shvataju da je jedan veliki talas promene krenuo. Mi smo samo tu, što ja volim da kažem, statiramo u krug kukuruzu, pomažu ljudima kako mogu da proprate taj talas. Tako da kad ljudi pišu, to je velika stvar ne samo za njih, nego i za ljude koji njih vide, jer oni pokreću druge. Tako kako kažem, talas je krenuo, nema više, ili se davimo ili plivamo na talasu. vanjabokompopović.com je taj sajt i tu mogu da se nađu sve bliže informacije vezano za sve ovo što smo pričali danas i za ono što se dešava u subotu. Kada počinje intenziv u subotu? Počinje u 10 sati ujutru u Hotelu Park. Rezervacije su neophodne zato što smo pripremili neke fantastične materijale i neke još iznenađenja. Ali to na licu mesta, dobro. Sve na licu mesta. Znači sve što ih zanima mogu da nađu na tvojoj stranici, bilo Facebook, bilo na zvaničnom sajtu koji glasi Vanja Bokom Popović, nema tačka, nema zarez, nema ništa. Nema ništa, vanjabokompopović.com. Puno ti hvala što si bila moja današnja gošća i što smo malo zagolicali ovako gledalcima neke razmišljanja. Pošto danas ovde pričamo o hrabrosti, ja mislim da je pogolema hrabrost izaći pred ljude i reći možeš da živiš kako želiš i može da ti bude lepo i bit će te baš briga šta će neko da kaže. Slažem se. Hvala ti još jednom. I za sam kraj razgovora ja sam izabrala